ko još piše hej, ko baba neka. Daj, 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 budi malo cool. Ajde, pa nije sastavi srpskog. Vidmo se posle škole. Vidmo. Progutao sam slovo u prvoj reči. Vidmo. Se dereš. Lave, protresao si internet kao internet zvezde. Hej, šta ti je? Ništa, uopšte nisam dobro. Sve sam zabrljao. Ko uopšte govori hej? Pa, meni se nekad omakne. Zvuči nekako nežno. Bljak. Možda sam mogao. Ne, ne. Hoćeš li mi reći već jednom o čemu se radi? Stvar je veoma lična. Simpatija znači. Simpatija? U kom ti veku živiš? Ko da pričam s mojom baba Miroslavom? Mada tebi je sve jedno, ti si Vukosava. I valjda kapiraš da kad je stvar lična, ne mora svaka ličnost ovoga sveta da bude upoznata sa tim. Tiše malo. Pa ej, Lave, kako si ti rečit? Pa ona će sigurno biti oduševljena porukom koju si joj poslao. Malo sutra. Da sam bar bio ovako opušten dok sam kucao poruku, još bi bio i duhovit. Ovako em je poruka glupa, em sam progutao slovo. Kako sam glup. Hej, pa možda ti je to jedno slovo ukrao zlikovac po imenu Titivilus. Ma jeste. Ko da Tijana zna ko je... ko? Pa u srednjem veku, kada nije bilo tih štampača, kopira aparata, knjige su se prepisivale... Znam, Vuko, knjige su se prepisivale ručno uglavnom pri manastirima. Kod nas je bila resavska prepisivačka škola. Ne znam zašto mi govoriš sve te poznate stvari u trenutku kad mi nije do ničega. Ni do čega. Aha! Jel možeš da mi kažeš gde je ovde slovo R? Hiljade i hiljade prepisivanih stranica pri dnevnom svetlu i svetlu sveća stvarala je idealne šanse da se pogreši, kad tad. Siroti prepisivači morali su mnogo da se trude, a ipak su se dešavale greške. I za to su krivili svog najvećeg neprijatelja. Đavoljeg slugu. Demona. Titivilusa! Sjajan izgovor. Ko radi, taj i greši. A sad još bolje, ja samo radim, a strašna kreatura mi pravi greške. Genijalno. Mislim da ne razumeš.
Oni su stvarno verovali da Titivilus postoji i morali su da vode računa da ne odlutaju u svojim mislima, jer je to bilo idealno za kraljevca. Ako se dovoljno koncentrišeš, neće ti moći ništa. U suprotnom, ukrašće ti ili slog, ili slovo, ili možda čitavu reč. Koliko nekad odlutam dok čitam ili pišem, mogao bi da mi ukrade celu knjigu. Ne bih uopšte primetio da je nema. Pokvareni zlikovac. Zašto bi neko, makar bio i demon, krao slova? Polako. Verovalo se da je krao slova, ali i sve što remeti službu Bogu. Kažu da je beležio smehove tokom službe, ogovaranja, pričanje, a sve to je sakupljao u ovoj vreći i onda je to nosio svom gospodaru. Đavo! Pretpostavljam da su te ukradene stvari dolazile na kraj sa lošim delima. Pa eto, vidiš, najgore što tebi može da se desi jeste da tvoja simpatija pomisli da si zbog prevelike treme progutao jedno slovo. Ili da ti je mrva zapala u tastaturu. Veoma utešno. Baš ti hvala. I? Od kad ljudi veruju u tog Titivilusa? Pa, ima više teorija. U nekima se spominje kao demon sakupljač, a u nekima kao demon beležnik. Jedan đakon je tokom liturgije prasnuo u neobuzdan smeh. Pravdao se da je do toga došlo jer je video demonsko biće koje beleži sve što čuje od monaha. Ili ako samo promrmljaju molitvu. Pošto je materijala bilo mnogo, pergament je postao premali. Pa ga je demon uhvatio zubima u nameri da ga tako razvuče. Međutim, pergament je popustio i pocepao se. A nečastiva sila tresnula je donjim delom leđa o pod. Pred ovim prizorom grešni đakon je bio nemoćan da savlada smeh. Ne znam kako su ljudi nekada mogli da veruju u tako naivne priče. Dobro, kapiram da je to davna prošlost, ali... Hoćeš da kažeš da savremeni ljudi nisu imali naivna verovanja ili najblaže rečeno čudna? Po svem onoga, srećna olovka, srećni duks. Ne pada mi više ništa na pamet. A gremlini, na primjer? Kakvi gremlini? Verovanje su proširili piloti britanskog kraljevskog ratnog vazduhoplovstva u Drugom svetskom ratu. Naime, na avionima je često dolazilo do kvarova. Bilo je zgodno grešku pilota ili aviomehaničara prepisati malom zlikovcu koji sabotira. Priča dostiže vrhunac kada je jedan pilot po imenu Roald Dahl, takođe učesnik u borbama 1943. godine, objavio jednu knjigu za decu koja se zvala... Gremlini! Pa da, da! U toj knjizi zla stvorenja zapravo sprovode osvetu jer su im radnici u želji da naprave fabriku aviona uništili šumu u kojoj su bila njihova staništa. Međutim, kasnije se pridružuju Britancima protiv Nemaca i popravljaju im avione umesto što ih kvare. Šta si se zamislio? Setio sam se da Tijana, da ona ima neke tri... tvoja simpatija! Više, baba Vuko! Da, moja simpatija. Ona ima neki trip da kad joj nešto ide okej, kucne u drvo jer se boji da ne pokvari. Ej, pa ako je toliko sujeverna, onda će ti poverovati da ti je Titivilus ukrao ono jedno slovo. Pa da. Tijana je živ primjer da ljudi i dalje veruju u neobične priče. Ej, nisi mi završila priču.
Šta te još zanima? Pa, zašto su ljudi kucali u drvo? Pa, verovalo se da taj zvuk koji proizvodi drvo onemogućuje zlo da čuje da smo srećni. Pa, ako je poenta samo u proizvođenju nekog bezveznog zvuka, zašto onda ne kucamo u bilo šta drugo? Nakašljemo se ili pustimo neki heavy metal do kraja? E, kao prvo, tada nije postojao heavy metal. Kao drugo, morao si da poznaješ kulturu i vreme u kojima običaj nastaje, a kao treće, taj problem sa kucanjem u drvo je u tome što je verovanje nastalo nezavisno na više različitih mesta. Znaš, Vuko, kad se tako ozbiljiš, pretvoriš se u moju nastavnicu istorije koja ima super moć da priča satima. A ne kaže ništa. Vuko! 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 Psst! Ometaš obred našeg pretka, starog Slovena. Pa gde si nestala? Nisam hteo da... Drvo je bilo veoma važan deo religijskog obreda. Smatralo se da u drvetu žive dobre vile ili duhovi i kada bi se pokucalo u drvo, one bi se pozivale u pomoć. A, nešto kao trljanje čarobne lampe. Strava. Ej, Vuko! Gde si nestala? U hrišćanstvu glavni simbol je krst, a onaj najvažniji na kome je razapet Isus Hristos bio je napravljen od drveta. Pred njim se hrišćani mole Bogu. E, dođi još nešto da ti pokažem. E, na drugom kraju Evrope stari Irci su imali bogat mitološki svet vila i vilenjaka. Oni su kucali u drvo da se zahvale vilenjaku na pomoći. Znaš, Vuko, ipak si daleko zanimljivija od moje nastavnice istorije. Da kucnemo u drvo. Ja, Vuko, dovoljno sam se iščukao za svu sreću ovog sveta. Yes!